Rio Tinto me, ja. Najteži život imam, i. A jebote, pa non stop i treba da jede, čuje. Da kad spavam ja jedem. Da treba da ne jede, jel? Kako? A ti ne jedeš, jel? Ti živiš od vazduha, a? A ja tebe s pajserom, jel? Pajser, znaš na što služi. Kad ne možeš nešto da uradiš, pajser se koristi, jel? Ti kruh, Isus! Kao on ne jede. To glupo, sam jede. On ne jede. Žive